Dobro veče svima. Nedelja je veče, nova emisija. Teo sam još od petka da snijem novu emisiju, nikako nisam uspeo da se organizujem, a i ovi jučerašnji događaji su prosto nadovezali se na ono o čemu sam teo da pričam. Najpre moramo opet krenuti od dešavanja juče. Dešavanja pre svega u Šapcu i brutalno korišćenje kriminalaca u obračunu sa narodom i događaj iz Beograda kada je policijski službenik Aleksandar Krstić, odnosno policijski oficir i komandir Aleksandar Krstić, onako divljački onu ženu prebacio preko Bakine i gurao demonstrante na autoputu Gazela, odnosno kod Gazele, tamo sa novobeogradske strane. Ono juče je prelazak Rubikon. Ja sam i u svojim emisijama ranije, još pre mjesec-dva, najavljivao da je samo pitanje šta će biti Čukur Česma, koja će ovde zapaliti ogroman požar. Sve je natopljeno benzinom i samo je pitanje šta će biti ta iskra i varnica. I definitivno, posle jučerašnjeg dešavanja, jasno je da nema nasad. I jasno je da će ovo da se završi vrlo brutalno i na ulici. To je odavno svima jasno, ali samo sada stepen brutalnosti koji će se dogoditi, definitivno je događaj od juče pokrenuo taj lanac dešavanja. Vidjet ćemo već sutra u Loznici nastavak tih tenzija i ovo što vlast radi je terminalna faza ludila. Znate, imate slučaj u Šapcu koji je najdrastičniji primjer i koji je gori od svega do sada što smo videli. Zato što je se policija neposredno povukla pre nego što su divljaci i kriminalci krenuli bagerom i motkama i čekićima na građane. To je potpuni poraz celokupnih institucija i ogromna ljaga, znate, jer apsolutno mora se zahtevati krivična odgovornost i rasformiranje celokupne policijske stanice u Šapcu i svih lica policajaca koji su bili prisutni tog dana na lokaciji i koji su se povukli. Jer oni su svi u krivičnom delu, saučesnici su i obrukali su svih 50.000 policajaca u Srbiji. I to je ono najgore što sistem nije shvatio, to je da postupci jednog oslikavaju sve. I sada svih 50.000 policajaca u Srbiji možemo slobodno posmatrati kroz prizmu policajaca iz Šapca i kroz prizmu Aleksandra Krstića. Jer sistem je do sada uvek išao da se kolektivno brani. Nisu nikad hteli da individualizuju odgovornost, ko je kriv neka odgovara. Nego im je bilo lakše da se u moru 50.000 njih da podeli odgovornost. To je sa članovima familije 200.000 ljudi, ozbiljna jedna interesna grupacija i pokrivali su jedni drugi. Ali sada su svi oni obeleženi. I evo, ja na kladionici mogu da se kladim kvota 1:10. Da će na prvom sljedećem protestu Aleksandar Krstić dobiti takvi batin da ima sreće ako preživi. On, ja ne znam čemu se taj čovjek nada. Svi su ga vidjeli. Videli su njegovu fotografiju, videli su snimak kako prebacuje onu ženu preko Bakine. Pa to je nečija majka, nečija sestra, nečija žena. Šta mislite kako se ti ljudi osjećaju? Šta mislite kako se osjeća svako koji gleda taj snimak? I čemu on može da se nada? Najpametnije što može da uradi jeste da se danas pokupi da napusti Srbiju. Jer svako u Srbiji zna njegovo ime, zna njegov lik. I šta mislite kako će on proći? Zamislite jučerašnju situaciju. Znači, zamislite most taj koji je bio blokiran u Šapcu. Stoje ljudi. Seljaci isterali svoje traktore. Stao narod, znači, blokirao. Čuva svoju imovinu, svoju dedovinu, svoje živote, svoje porodice. Ima ustavno pravo, znači, da se bori za zakon i za svoju imovinu. I ludaci krenu bagirom i motkama i čekićima na njih. Sad zamislite nekog. Zamislite sebe, vi svi koji gledate ovaj snimak, da ste bili na tom mostu. Kako biste reagovali? Zamislite da je jedan od ljudi pre toga išao u streljanu i pucao. Vežbao gađanje, šta će čovjek vežbao u streljanu. Ili lovac, pa je bio u lovu. I u kolima da je sačuvao pištolj ili krateš. On ima svako legitimno pravo da ode, uzme ta oružje iz kola i da se brani. Da ih pobije, koliko god da ih pobije. Da puca u svakoga sa motkom, sa bagerom ili sa čekićem. Jer klasična samoodbrana. Nužna odbrana brani sopstveni život. Kad neko krene čekićem na vas, pa udari vas, vi ste mrtvi. Tu nema mnogo razmišljanja.
Zamislite da je neko dobio batine, evo onaj čovjek što su ga tukli motkama, ode kući, uzme oružje, vrati se, ubije ih, ne može da odgovara. Produženi afekat. Imaju već, ima sudska presuda već, postoji praksa. Imali smo slučaj pre nekoliko godina, major Požar, bivši pripadnik vojske, koji je držao objekat, kafanu je držao, trojica likova koja su ga više puta uznemiravala, maltretirala, tukla, prebili su ga, on je bio u nesvesti kad se osvestio, uzeo je oružje, otišao je znači do kola, uzeo je oružje, vratio se i ubio je svu trojicu koji su bili na parkingu. I oslobođen. Oslobođen je. Znači, taj čovjek koji bi se zatekao naoružan na tom protestu i pucao u ove sa čekićem, ne može da odgovara ni za nelegalno oružje. Zato što je, zahvaljujući tom oružju, spasao sopstveni život. Tu nema krivičnog dela. Znači, tu Vučić će da kaže, jao, pa to ubili su nečije dete. To ono što on voli, kad njemu neko dira Danila i tako, kaže, pa jao, to je nečije dete. Pa čekaj bre, kako nečije dete? Što taj roditelj nije vaspitao svoje dete da ne ide čekićem i štanglom na narod? Ste vi ljudi normalni? To nečije dete trebalo nekog da ubije. Znači, ja ću da ćutim i da čekam da me nečije dete ubije. A nema pravo ni taj roditelj da kaže što mi ubiste dete. Ubijete ga kao ker. Zašto je krenuo vas da ubije štanglom i čekićem? To je najnormalnije. To je i zakonito, i legitimno, i ljudski, i prirodno, i normalno. Jedino normalno. I idealna stvar je ovo što Vučić brani ovoga bageristu. Idealna stvar. Kaže, to je njegovo ustavno pravo da ide bagerom na narod. Je li tako? Pa odlično, sutra kad ti dođe bager ispred predsjedništva na tebe da krene da te pregazi, da znaš da je to ustavno pravo jer su ljudi došli da štite ustav sa bagerom. Jer si ti taj koji kršiš ustav. Ti si taj koji krši zakone. Ti si taj kriminalac i nasilnik. Ali ovo je totalno ogoljivanje stvari. Jer policija je ta koja ima monopol sile. Odnosno država koja ima monopol sile u svakome društvu, policija treba da bude zadužena za kontrolu javnog reda i mira. Sloboda okupljanja i sloboda izražavanja političkog mišljenja, uključujući kroz proteste, je apsolutno dozvoljena i legalna. Ako postoji bilo kakvo kršenje zakona, na policiji je da uspostavi zakon, odnosno da po proceni situacije iskontroliše javni red i mir, a ne batinašima iz SNS-a. I ovo ne može da se vrati u bocu, ne može da se zaboravi, nego samo da eskalira. Jer na sljedeći protest je samo lud. Čovjek će ići goloruk. Neka nosi narod šta god da ima. Kad oni idu sa čekićima i štanglama, sigurno su imali vatreno oružje. Pa ljudi, sve što imate kući, sasvim je legitimno da to ponesete sa sobom. Znači šta god da imate u kući, kako god sredstvo, oruđe ili oružje, ponesite to najnormalnije na proteste. Nemojte da čekate da vas neko udari čekićem u glavu. Tad je kasno, tad ste gotovi. I ako igrom slučaja nekim čudom preživite, vi ste doživotni invalid i od tog života nemate ništa. Samo muku i za sebe i za svoju familiju. Znači, to bolje sprečiti nego lečiti. A iz groba se niko nije vratio. Tako da čuvajte svoje živote i branite, to je vaše i zakonsko i ustavno pravo. Pošto ne možete da se oslonite na instituciji i na policiju. Jer vidjeli smo po ponašanju komandira iz Savskog venca Aleksandra Krstića, kako se ponaša policija i kako je to lice. Zamislite da je moju ženu tako bacio. Samo zamislite, znači da je moje dete bilo, ili dobro, ajde, ja imam malu decu, ali da ste roditelj sa odraslom decom, ili da ste vi lično bili prisutni u Šapcu i da vas je tako neko udario čekićem ili štanglom, pa ja bih ga našao. Nema šanse. Koji strah? Od čega strah? Od Vučića, od policije, od sudija, tužilaca, krivičnog dela, terajte se i vi, sudije i tužioci i krivična dela, mene neće čekićem niko tući, a tek moju decu i moju ženu ne sme i ne može. I mrtav vladam mirne savesti, krvi bi im se napio. I to moraju da znaju. I to će da ih snađe. Svakog onog klinca koji je tamo bio sa čekićem i štanglom, svakog policajca koji se povukao u Šapcu i tog Aleksandra Krstića. Molite Boga samo da dođete u situaciju da završite u Bačvanskoj i da vam se sudi i da idete na robiju. Ali je kladionica, kvota na kladionici za takav scenariju na vas ne stoji dobro. Da ćete doći dotle. To morate da znate. E sad,
Imamo tu još jedan apsurd. Dobili smo juče definitivno čoveka koji je ozbiljan heroj jučerašnjeg protesta. To je onaj čovek što je levicom udarao onoga na bageru. Vozač. Inače, nadimak mu je crni, zaboravio sam ime u ovom trenutku, vidio sam negde po društvenim mrežama. Kako videh pre snimanja ovoga da mu je određen pritvor. Određen čovek u pritvor koji se brani od bagera. Vozač bagera, ništa. Kriminalci sa štanglama i čekićem, ništa. Iako se vide njihova lica, iako se znaju njihova imena. Sad je jedno pitanje za svakog tužioca u Šapcu. Čemu se vi ljudi nadate? Pa vi ćete da visite i da gorite prvi. Čemu se vi, ludaci, nadate? Znači da ste kriminalci, da ste zlikovci, to svakome je jasno. Svi 1500 tužilaca i 2500 sudija u Srbiji, to je svakome u Srbiji jasno. Ali da ste toliki idioti, a to zaista onako, baš toliku glupost da imate i toliku osionost, nisam znao do sada. Svi su videli izvršenje krivičnog dela, jedini vi ne reagujete. Jer je to vaša nadležnost. Nije nadležnost ni policije, ni Aleksandra Vučića, ni nikoga. Vas boli ovo. Vi ste funkcioneri, nosite jednu granu vlasti i vaša zakonska obaveza je da postupite. Čuli ste u ozbiljnom krivičnom delu. Još veća odgovornost i veći kriminalci nego ti kreteni sa čekićem i sa štanglom. Znate kako ćete vi da prođete. Prema vama treba biti najsuroviji i vi ćete najgore proći. Sad bih se osvrnuo na same proteste. I na sve ono što se izdešavalo. Jasno je da ova vlast je u terminalnoj fazi i zato donosi zakone koji su potpuno suludi i na koje je prinuđena. Zato i menja Ustav 16. januara, gde će potpuno se zaokružiti okupacija Srbije. Gde će upravo ovi tužioci koji su pokrenuli postupak protiv čoveka u Šapcu, tog crnog, koji je branio. I upravo te sudije koji su mu odredile pritvor, pazite, sudije, idioti koji su odredili tom čoveku pritvor, koji su svi videli snimak. Svi videli snimak. Znači, srpski narod nije glup. Mi znamo šta je pravo, mi znamo šta je pravda, znamo šta je pošteno, znamo šta je zakon, svako može da pročita. Šta će onda nama sudije i tužioci? Kad 7 miliona ljudi koji ono videlo, zna da čovek nije uradio ništa loše i nije kriv, ali 4000 kriminalaca, hoštaplera i prevaranata, 4000 sudija i tužioca koji se drži kao jedna kasta, oni smatraju da je on kriv, protiv njega pokreću postupak i njemu određuju pritvor. Šta ćete nam vi onda? Za sprovođenje zakona i za pravdu i pravičnost vi nam ne trebate. Vi 16. januara postajete potpuna država u državi, odgovarate samo globalistima i stranim centrima moći i najmoćniji ste ljudi. Potpuno je nebitno ko je na vlasti. Tu se završava sa srpskom državnošću. Zato ovo ne može da se reši kroz institucije. Zato ne može institucionalno više ništa da se promeni. Zato vidite da mi smo prodani. Niko na političkoj sceni ne priča o toj promeni Ustava. Nikome ne smeta ovako pravosuđe. Nikome ne smetaju ove sudije i ovi tužioci. U svakoj državi da postoji opozicija, već danas bi pala vlast. Da postoji opozicija. Ja kažem, Vučić je pao 7. jula prošle godine, održava ga opozicije, opozicioni mediji i opozicija pod navodnicima na vlasti, evo koliko dugo. I sada mu daju veštačko disanje. Jer na insistiranju hapšenja onih batinaša, čime se ruši njegov paralelni sistem moći koji počiva upravo ne na policiji, nego na parastrukturi batinaša i kriminalaca, to se rastura i na odgovornosti za ljude u sistemu. Tužioce koji su pokrenuli postupak, sudije koji su odredili pritvor i svih policajaca koji su se sklonili tog dana. Tu se ruši cela država. Sve bi trebalo već da stoji i da gori. Ali opozicija radi potpuno suprotno. To ću objasniti, ali samo bih se osvrnuo na ovaj protest. Ono juče je zaista bio vrlo uspešan dan. I šta je pokazao? Jednu vrlo zanimljivu situaciju. Natura se stalno neko vojstvo nekog protesta i pokušaj dresure naroda. Protest traje danas sat, sledeći put dva sata. Time želi da se uspostavi koordinacija, odnosno dresura, kao kada dresirate kuće. Tako i dresirate narod. Da narod sluša komandu.
ali se juče pokazalo da ne sluša. Tamo gde su bili punktovi N1, ako ste primetili, odakle N1 prenosio, tu je protest trajao sat vremena. Gde nije bilo punkta N1, tu se narod nije razišao. Tu se narod nije razišao. I jasno je da je zamišljeno kao jedna predstava. Ali sa narodom se ne mogu igrati, niti narod ne mogu kontrolisati. A sad ću da vam objasnim kako izgleda i kako je zamišljena ta predstava. Primetili ste čak i danas, znači posle svih ovih dešavanja od juče, da opozicija je najavila izlazak na izbor i oni dalje pričaju o izborima. Oni će pokušati da ovu energiju otupe jer moraju da se dovuku do izbora, jer ovo je toliko natopljeno da će eksplodirati pre izbora. I sad je njima glavni cilj da se nekako dogegaju do izbora. Izlaze znači na izbore, godinu i po dana ranije su i bojkotovali. Ja sam još 19. septembra meseca na emisiji na Srpskom kolektivu kanalu koji je obrisan, objasnio da će godinu i po dana posle izbora 2020. doći novi izbori na koje će opozicija koja je sad bojkotovala izaći. Da li se nešto promenilo? Nije. Još je i gore. Vučić na vas šalje štangle i čekiće, a vi idete na izbore. Koji bi izborni uslovi? Čovječ, idete sa štanglama i čekićima, važi izborni uslovi, nosimo pištolj. Jedino da ste tako rekli, izbori, brate, pa ko ima više dugih cevi i veću vatrenu moć, pa neka on bude. A ne izbori kao mi pričamo, ne znam ja o čemu bre da pričate bre kad on razbija glave. Potpuno jedno suluda situacija. Ali kako je zamišljena igra? I zašto izlaze na izbore? To je delimično čak i na svojoj konferenciji priznali i objasnili. Skupile su se fronte demokratske stranke. Neku krnju demokratsku stranku. I to kao predstavljaju, ne znam, Đilas, Jeremić, Marinika, Janko Veselinović i ko je već tu, da su oni, ne znam, nija kakav jedinjena opozicija. I da će kao neko za njih da glasa. Samo postavljanje Marinike Tepić za nosioca liste, kako je dejstvo proizvodi u većinskom narodu? Pa da ne bude zainteresovan, da nema šanse da da glas. To mi je kao kad kandidujete Sašu Jankovića i ona svakoj tribini izađe i kaže Srebrenica je genocid. Pa on odbija glasača, oni ne smiju da uđu u Vučićevo biračko telo. I na taj način uljuljkuju Vučića. Znači, tačno se zna šta je gazda u rasporedu snaga odredio, mislim na gazdu iz inostranstva, na globaliste, i tačno se zna šta oni mogu. Na taj način se uljuljkuje Vučića. A oni pokušavaju da se predstave kao neko, eto, koja je alternativa. Izlaze na izbore. Na tim izborima, realno, neće izaći više od trećine ljudi. Nema šanse ni toliko. Jer oni svi vrede zajedno, svi koji učestvuju 30%. Frontle demokratske stranke ne mogu da prebace 7%. Znači, ko će glasa za Đilasa i za Mariniku? Niko. Kao što ni za Vučića ne glasa više od 1.200.000 kupljenih, ucenjenih, obmanutih ili interesđija. Njima narod ne treba na izborima, jer oni lako napišu rezultate. Ali igra u drugom. Znači, već je unapred pripremljeno da će oni da izađu sa pričom o izbornoj krađi. Samo izborna krađa se zaista dešava, ali ne tako da je neko pokrao glasove Đilasu i Mariniki, nego da oni svi zajedno ubacuju i veštački podižu izlaznost na 50 i više posto, koja je realno čak i ponekad i duplo manja kao na prethodnim izborima. I oni svi kradu i obmanjuju da imaju legitimitet. Ali znaju da je bes naroda veliki. Kao što je 16. posle izbora bilo protesta, kao što je 17. pardon, posle predsjedničkih bilo velikih protesta, 20. odloženo bilo za jul mesec, znači jer su upravo od strane opozicije, pod navodicima opozicije, plašili narod korona, nemojte da izlazite, nemojte da izlazite, pa je sve eksplodiralo sa zatvaranjem 7. jula. Tako i 22. znaju kad Vučić objavi da je pobedio da će da ide na još 4 godine, će većinska Srbija da poludi. Ne može više da trpi i izaći će. I oni moraju da smisle, jer to odgovara i Vučiću i Đilasu i ekipi i stranim gazdama, moraju da smisle kako da se nametnu da budu predstavnici, odnosno vođe nezadovoljnog naroda. Jer realno za njih nije niko. Za njih nije niko. Učestvovali smo kao na izborima i to je to. Nas su pokrali, narode podrži nas.
opet da bi mogli da kontrolišu i da bi trgovali. Kao što sada pokušavaju da besmislenim raznim poskupovima i izjavama i aktivnostima otupe bes u narodu, da bi uopšte dokotrljali se do izbora. Jer njima tek problem ako bes eksplodira, ako čukur česma bude pre izbora. Jer su onda tek donji. Znači, pogotovo što mora da se održi referendum. Jer 16. januara globalisti zahtevaju referendum. To ne sme da se desi. Mi ne smemo da dozvolimo da se promeni ustav 16. januara. Svi o tome ćute. Posle toga nemamo državu. Posle toga je nebitno ko je na vlasti. Jer predsednik vlade, predsednik države, oni su nebitni Indijanci. Bitni su tužioci i sudije. Zagorka Dolovac će biti najmoćniji čovek u državi. Jer niko ne može da je smeni. Političari se menjaju na, i namještenim izborima svejedno, ali sudije i tužioci se ne menjaju, oni između sebe se biraju. I imaju granu vlasti, komanduju policijom. Policija ne može ništa da uradi bez naloga tužioca. Da li je nešto krivično delo, odlučuje tužilac. Ako vi izvadite pištolj i pucate u čoveka, to je delo samo ako je tužilac rekao da je delo. Znači, imate masu slučajeva. Imate slučaj kad Đilas, recimo, ošamari ženu i tasta. Za njega nije delo. Kad vi ošamarite nekoga, za vas je krivično delo lisice i pritvor. Kaže, sin Željka Mitrovića zgazi na pešačkom prelazu. To je 10 meseci na nogice. Za nekoga drugoga je 8 godina. Znači, sve zavisi od tužioca i od sudije. Oni su ti koji odlučuju. To je, recimo, najveća zabluda kad političke stranke misle da ih drže u šaci zato što imaju članske karte. Sve i jedan sudija u državi ima člansku kartu neke političke stranke. Sećate se reforme pravosuđa iz 2009. Tada su demokrate ubacile 900 svojih sudija. Sve i jedan ima člansku kartu. Naravno, imalo ih i do tada sa članskim kartama. Pa SNS, sve koje je izabro, svi oni imaju člansku kartu SNS. Članska karta političke stranke je nespojiva sa sudijskom funkcijom. I to je razlog za razrešenje. I političke stranke im ne daju ispisnice, misleći da ih tako drže u šaci i da ih ucenjuju. Ali tu su pogrešili. Kad se izmeni ovaj ustav, kad oni zaokruže sve što njima treba, pa te članske karte ne vrede ničemu. Jer znate šta je problem? Ko određuje da li je ta pristupnica? Ja imam te pristupnice. Ja znam i sudije koji imaju po 3 članske karte, i SPS-a, i DS-a, i SNS-a. Svaka politička stranka koja je bila na vlasti je imala sudije članove svoje. Ali sudija će reći to je falsifikat, to nije moj potpis. Biće kao 24 stana Siniše Malog. Jer je sud taj koji procenjuje da li je nešto falsifikat ili original. I sud će reći to. Sad imate snimak kad on potpisuje. Montiran snimak nije original, jer je sud taj koji procenjuje šta je dokaz i šta je relevantno i šta je original, a šta je falsifikat. A vrana vrani oči ne vadi, oni sami sebe neće suditi. I mi to ne smemo da dozvolimo. Znači, te sudije i ti tužioci su upravo ti koji su protiv čoveka i Šapca, koji se brani od bagera, pokrenuli krivični postupak, odredili mu pritvor. To su ti koji su nam otimali imovinu i slali u izvršenje, koji su nam otimali decu, koji su otezali postupke, koji su omogućili stečaj i pljačku naših fabrika i stotina milijardi imovine. Stotine hiljada ljudi su zakinute za plate, nisu mogli da se naplate. Sudije su te koji su krivi. O našim pravima, imovini i obavezama te sudije i ti tužioci odlučuju. Koliko montiranih postupaka, koliko nevinih ljudi uništenih, upropaštenih, koliko otetih firmi. I sad su oni bogovi. Tako bi jedino mogao da se opiše njihov status. Oni ne odgovaraju nikome u Srbiji, a rade u ime naroda, tu nigde naroda, samo protiv naroda rade. Oni su ti koji dozvoljavaju čitav ovaj COVID teror. Jedino odgovaraju stranim gazdama. I proces koji je počeo 97. će se završiti. I to je potpuna okupacija Srbije. I mi to ne smemo da dozvolimo. Zato ne smemo da dozvolimo da nas umiruju. Jer nama je ostala samo buna i samo ulice.
Oni su se dogovorili, imaju nameštenu utakmicu. Kontrola protesta sa njihove strane mora da postoji. Ja sam video na društvenim mrežama da se povela velika polemika i dosta ljudi me i kontaktira. I sad izašlo je da je Rockefellerova fondacija finansirala Kreni promeni sa 25.000 dolara. Pa onda imate mnogi grupacije koji su mi rekle, pa znate, ali oni ćute o vakcinacijama, tamo je Rade Panić, tamo je Radovanović. Imate sjajne analize, jedan vrhunski tekst. Znači, to sve dolazi od meni bližih srcu, patriota, naravno, odmah to da kažem. Mihajlo Medenica, genijalni novinar koji je napisao odličan tekst apropo protesta, da mi ne možemo sa Pogačarom, Brkovićem, Stašom Zajović, sve u pravu. Ali, ima jedno veliko ali, mi smo svi pogođeni i mi smo svi ugroženi. I ovo zlo nas uništava. I mi ne možemo da sedimo kući. To je prva stvar. Druga stvar, jedini način da svi možemo zajedno, jeste izjava. Jer nije problem da Rockefellerova fondacija finansira novcem organizaciju Kreni promeni, koja je napravila juče protest. Jer svi će reći, pa da, ali Rio Tinto je Rothschildov, a Rothschild i Rockefeller rade zajedno, oni guraju nama i vakcinaciju i Rio Tinto, a finansiraju, ne znam, i kao borbu protiv sebe. Pa to je poznato, isto nam i 500 godina tako funkcionišu. Oni finansiraju sve strane. I vlast, i opoziciju, sve strane u svim ratovima. I to nije problem. Znate šta je problem? Ako moraju da potpišu izjavu. Jer kad vam neko da pare, on traži od vas da mu potpišete izjavu. Šta od vas očekuje za taj novac? E, zato je ta izjava lakmus papir, gde možete da rasuđujete ko je na čijoj strani. Zato se svi boje te izjave. Jer nikakav nije problem što si ti uzao pare od Rockefellera. Ti potpiši izjavu i garantuj narodu da ćeš zabraniti Rio Tinto. I nikakav problem što te je finansirao Rockefeller. Ali zato oni beže od izjave. Kad nema ti garancija, to je to. Jer, znate, šta je novac? Šta je Rockefelleru da plati bilo koga? Sad da svakom građaninu Srbije da 1.000.000 evra. Nije ništa. Znate koliko njih košta novac? Pa oni štampaju novac. Novac je njihovo vlasništvo. 1.000.000 dolara svima da nam daju. To je za njih trošak papira i boje. 5 centi. Ali, ovde ne daju papir i novac. Kucaju u kompjuteru. To je nula. Nemaju nikakav trošak. Nije dolar vlasništvo Sjedinjenih Američkih Država, nego upravo Rockefellera, Rothschilda i ostalih. Oni kontrolišu federalne rezerve. To za njih nije nikakav trošak. Neka oni daju kome god hoće, šta god hoće. Ali je problem ako se neko obavezao. A sad, guranje raznih tih likova. Videli ste u Novom Sadu Brković, onaj, od Jevrema Brkovića, sin, onaj Ustaša koji ide i protiv srpskih zastava, kreči ih i ostale akcije. Srbomrzac ozbiljan, da se ne lažemo. Miran Pogačar, takođe iz Antife, prodaje freelancere Vučiću, znači sabotirao im je protest. Svi znamo ko su ti ljudi, ali oni su potpuno nebitni. Ili shvatate da oni ne vode nikakav protest. Znači oni se naguravaju preko N1 i ostalih medija, baš kao što su politici nagurava Đilas, Marinika i ostalih. Njih niko ne podržava, to morate shvatiti, i oni nikoga ne predstavljaju. Organizator protesta, koga boli uvo koje? Ko ima mikrofon i ko je na kamionu, koga boli uvo koje? Sve te omlatiš i kako treba i Pogačara i Brkovića i Mariniku i Đilasa, sve redom. Aj, makli se budalo, dva šamara i štanglaš ih i ideš dalje. Jer oni nemaju nikakvo uporište. I mi, njihova guranje, upravo da bi mi, ogromna većina, rekli, ma daj bre, gde ću s ovim degenericima, okrenem se i odem. Jer njima narod ne treba. Oni su tu da ubiju volju naroda. Ako taj plan ubijanja volje ne prođe, da pokušaju da iskontrolišu bes. Jer znate šta? Na tim izborima, toga je Vučić svestan. Mogu gazde da procene, kad je sad promenio ustav, kad je sve završio, kad je donao ovakav zakon koji može da vam otme imovinu, koji je okidar za ove proteste. On je potrošen. I vrlo lako mogu da ga zamene. Ali i tad potrebno je obmanuti građane, da građani u svom besu ne sruše ceo sistem, nego da ga sačuvaju. Da oni kažu, evo, sad smo mi, sad ćemo mi da hapsimo, sve u redu narode, pobedili smo. Idite kućama. Kad odemo kućama, to je kraj.
Kad mi odemo kućama, to je završeno. Piši propalo, džabe smo dolazili. Sve i da nekog uhapse za mesec, dva ili tri će ga pustiti. Već imamo to iskustvo i 2000. i 2012. Pa Vučić će da plati glavom upravo zato što je slagao. On je došao i rekao srediću žute, obračunaću se, umjesto da ih sredi, oni svi u SNS-u. On sad prepušta SNS posle 3. aprila Ani Brnabić. Zato juče nisu bili izbori za predsjednika SNS-a. Zato je ona potpredsjednik i Siniša Mali. Pa ja sam to pričao 2019. godine. Prvi i jedini, tad sam rekao, znači ne znam da li to sad iko priča i sme da pomene, Ana Brnabić je sledeći predsjednik SNS-a. I on je prodao Srbiju i sve nas, prodao i ceo SNS i sve svoje. 2019. sam pričao na proleće to i uporno ponavljao do danas i evo to će nam biti posle 3. aprila 2022. godine. On je završio, njega sklanjaju njegove gazde. On je potrošen, ćao i treba da ostane Marinika i Ana Brnabić. Pa koja je to Srbija, koje uporište imaju Marinika i Ana Brnabić, dajte ljudi da se... Da realno pričamo. E, oni imaju nameštenu utakmicu, kontrolišu medije, nemaju ništa osim toga. Ali, znate šta je tu specifično? Ne pitaju se oni. I sad me dobro saslušajte. Rezultat utakmice određujemo mi. Ne Vučić, ne Marinika, ne Đilas, ne Soroš, ne bilo ko. Isključivo od nas zavisi i mi smo ti koji se pitamo. Jedini način da izgubimo je da ostanemo pasivni i da ništa ne preduzmemo. Moj zadatak, upravo i snimam ove emisije, jeste da do ljudi koji mene pogledaju i slušaju, da im otvorim oči i ukažem im šta će biti, da ne prođe prevara i da im ponudim rešenje. Da bismo mogli da ih sprečimo. Zamislite sad jednu, krenuću sa primjerom, situaciju ovakvu. Zvezda igra sa, evo, Radničkim iz Niša ili bilo kojim klubom, nebitno. Sad ne znam s kim igraju zadnje kolo. Igraju sa Ludogorecom, nebitno. I treba im pobjeda i mi se svi kladimo na Zvezdu. Uložimo sve što imamo. Kuće, kola, nekretnine, zemlju, novac. Zadužimo se kod banaka da uložimo i taj novac. Zato što očekujemo sigurnu pobjedu Zvezde. I to vredi. Celu Srbiju smo uložili na Zvezdu. 100 milijardi. Dođe kladionica i kaže Terzi Zvezdanu, koji je kriminalac, naravno, evo ti milijarda da Zvezda izgubi. I Terza trlja ruke, on se onako kladi proti Zvezde i namešta utakmice proti Zvezde, da izgubi sa 5 razlike od PSŽ-a, šta ga boli u. Uzme milijardu. A nas 100.000 koji se kladilo stoji na stadionu i gleda tu utakmicu. I mi vidimo, igrači Zvezde neće da daju gol. Ne mora da izgubi, dovoljno da igraju nerešeno. Neće da daju gol. Vidimo da je nameštana utakmica da nas rade. Gube 2-0. Pa ako smo mi idioti i majmuni, da sedimo i da gledamo kao da nas to ne dotiče, onda i treba da ostanemo bez svega. Uletimo na teren, bre, umlatimo i Terzića, i igrače, i sudije, sve redom ih, bre, onako, razvalimo od batina, okačimo ih na bandere i rešen problem. Utakmica je prekinuta, kvota 1, ne važi se kladionica, mi smo našu imovinu sačuvali. Tako i ovde. Ako mi pasivno posmatramo, znamo šta nam rade, ali gledamo to kao utakmicu i kažemo šta da radimo, pa onda i treba da nestanemo i da ostanemo bez svega. A ostaćemo i bez imovine i bez života. I upropastit ćemo sve generacije pre nas i završiti nemamo, naša deca neće ovde živeti, niti će živeti. To da nam bude jasno. I ako se desi prevara, pa ne da ćemo imati jednu vakcinu, imat ćemo 62 vakcine. Ne da će da bude Rio Tinto ako bude se pitao Zelenović, Marinika i Đilas. Isto kao i Vučić. Ima pun gaz da kopa litijum i da bude nuklearka. Ko ostane Vučić? Pa on je već rekao šta će da nam uradi. Znate šta? Kad se desi taj dan čukur česme, ako mi nasednemo na tu priču i raziđemo se, znate ko će prvi da nadrlja? Najborbeniji. Svi oni koji su bili najglasniji protiv Vučića i protiv sistema. Koji su se najviše borili, najviše govorili i najviše smetali. Njih će prve da hapse. Neće hapsiti Vučića. Đilas i Marinika, hapsit će mene. Hapsit će sve jednog koji je se borio i usprotivio. Hapsit će
Lilju Bralović iz Pranjana, hapšit će Damjana iz Patrola, hapšit će Žunića. Sve će nas da hapse, neće hapsiti SNS-ovce. SNS-ovce će samo da izreketiraju iz Talesa i to je to. Oni već imaju bre konekciju, oni rašu zajedno. A ja im kažem, taj plan neće proći jer je njihova pozicija mnogo teža nego pozicija nas. Jer oni trebaju da učine ozbiljan napor i da nas prevedu žedne preko vode i sa svim ovim znanjem i iskustvom da nas naprave majmunim. Pogotovo sa energijom koja postoji u narodu. To je baš male šanse da im to prođe i teško da može da im se ostvari. To budite sigurni. A u krajnjoj liniji oni trebaju da znaju. Pa njihove gazde koji guraju ceo svet u sukob. Neće se to tako rešavati u krvi samo kod nas. Pogledajte ceo svet. Pušići u Americi, pitanje je, verovatno će se oni raspasti kod država. Pušići će u celoj Evropi. Pogledajte kako se sve trese. Vidjet ćete kako će Macron da bude ometlan na izborima. Te ankete koje mu nešto, ne znam, daju 25-6%, to je kao ove ankete Đorđa Vukadinovića koji kažu da Tadić i Marinika jedini imaju šansu, mislim, da pobede Vučića. To je potpuna budalaština. Znate kako će da prođu svi ti anketari? Kao Kurcova anketarka, koja je uhapšena zbog nameštanja istraživanja javnog mnjenja. E tako isto mogu da očekuju da će svi anketari javnog mnjenja u Srbiji, Ipsos i Faktor Plus i Đorđe Vukadinović, Četkice i u Bačansku. To vas čeka, to mora da bude jasno, jer oni svi jako dobro znaju, i vlast, i političari, i anketari javnog mnjenja, koliko je nezadovoljstvo i koliki je bes u narodu. I oni svesno fabrikuju svoja istraživanja da bi nas držali u stanju anestezije. Oni su apsolutni saučesnici. Ovo sve što se dešava prema nama ima kvalifikacije genocida i zločina protiv čovečnosti. I ovde najbrutalnije širok dijapazon njih mora da odgovara. Obraćaju mi se brojni ljudi, razni ljudi, pošto se krećem i gradskim prevozom i sedim po lokalima i komuniciram sa ljudima i u prodavnici i na pijaci i po sudovima i na raznim dešavanjima i pišete mi u velikom broju. I primetio sam dosta ljudi mi govori svoje probleme i pitaju me šta ja mislim kako rešiti i slične stvari. Nas u Srbiji živi 6 miliona. Svi mi imamo neki problem koji nas tišti. Neko jedan, neko i više. Ozbiljnih životnih problema. Da li postoji jedan čovek koji može da reši 6 miliona problema? Ne može. Ja nisam supermen, ja to ne mogu da rešim. Ne poznajem nikoga ko je supermen, pitanje da li bi supermen to mogao da reši. Kako onda rešiti probleme svih nas? 6 miliona problema. Samo na jedan način. Svako da reši svoj problem. Pošto institucija nema. Pošto oni koji su dužni da nam rešavaju probleme, stvaraju naše probleme. Kada dođu batinaši, policija se skloni umjesto da spreči sukob i zaštiti građane. Kada tužilac i sud umjesto da gone kriminalce sa palicama, čekićima i bagirom, hapse čoveka koji se suprotstavi i brani život od tih nasilnika i kriminalaca, jasno je da institucija ne radi svoj problem i da ga neće rešiti. Izvršitelji otimaju stanove, naseljavaju nam migrante, lekari nas ne leče, nego nam nameću vakcinaciju. Političari nas pljačkaju i uništavaju. Sudovi umjesto pravde otimaju imovinu, decu i nepravdu sprovode. Ostaje nam samo institut samopomoći. Skupimo se i došli smo da rešimo sve probleme. Sve i jedan problem koji imamo i ne razilazimo se da ih ne rešimo. Što znači ide svako i rešava svoj problem. Izvrši građansko hapšenje. 6000 ljudi ostalo bez kuća, stanova i domova. A 120 je izvršitelja. Nas 6 miliona, njih maksimalno ceo sistem sa onima koji ga opslužuje je 200.000. Šta mislite ko će da pobedi u takvom sukobu? Kada vršite građansko hapšenje, imate ovlašćenje kao i policija. Možete da primenite silu. Znate šta je kada neko pruža otpor hapšenju i policiji? Policija primeni silu.
Što je jači intenzitet otpora, jača je primjena sile. I dešava se policija kad je ugrožena. Ona može i da vas liši života, da vas ubije. Toga koji se opire hapšenju. Tako i vi. Ako vam se neko opire, pa primeni silu. Ako se desi, pa to nije ubistvo. Nego je prosto spasavanje života opirao se hapšenju. Jer je ključna stvar motiv. Kao što sam podržao Bakacoku, prvi i jedini. Čim se to desilo? Jer sam imao podatak da je preduzela sve mere, podnosila prijave u policiju, u tužilaštvo. Institucije nisu radile svoj posao, branila je svoj život i ubila kriminalca koji je maltretirao. Tako podržavam i podržat ću svakoga ko bude rešavao svoj problem na ovakav način. Znači, Bakacoki i javno je podržao i poslao advokate, tako i ovde. Abolicija u startu, da kažemo, za svakoga ko bude išao da reši problem i da ove zlikovce koji nama uništavaju živote, ove batinaše koji nas uništavaju, da njih liši slobode. Pa ako se desi, desi se. Jer ponavljam, zamislite da je crni izvadio pištolj i pucao. E tako i vi. Jer ne može da mi protestujemo, da nas tuku, da nas uništavaju, da se borimo i da nestanemo iza svakoga čoveka, jer nam je različiti prag trpljenja koji u toj borbi opravdano ubije nekoga. Znači, tu očekujem da se izjasne svi političari. Da li stoje iza tih ljudi? Unapred potpisana abolicija. Jer kad se mi skupimo i kad dođe dan D, nema policajaca na ulici. Odmah da im kažemo, skidajte šlemove, ostavite štitove, sklonite se, skinite uniforme, sklonite se, budite u stanicama i neće vas dirati niko. Osim, naravno, za Aleksandra Krstića. Aleksandar Krstić, on će najveći problem i da ima od policajaca. Na prvom sledećem protestu svi kamenice lete na njega. Ima da prođe ko Ljuba Lončarević. Kad je 2000-te prodao skupštinu, a nije jedinicu svoju obavestio i ostavio ko glinene golubove, pa je sutra prošao kroz špalir njihove. Tako će i policajci Krstića, njegovi policajci iz jedinice, tako će njega da propuste kroz špalir, zato što će zbog njega oni da imaju problem. Znači, gospodo policajci, neće vas dirati niko ako ostavite uniforme, sklonite se sa ulice. Na ulici nemate šta da tražite. Odmah da vam kažem, svako ko vas bude napotuko tih dana, šta god da vam uradi, ne može da odgovara. Unapred abolicija. To su garancije koje moraju da se daju narodu. I kad se skupimo, nema razilaženja dok sve ne rešimo. Jer šta znači protest? Vazduh, voda, Rio Tinto. Da. Svi dišemo vazduh, svi pijemo vodu. Sve nas ubija Rio Tinto. Ali mi moramo da rešimo i sve probleme ostale. I da rešimo banki, i da rešimo izvršitelje, i da rešimo sve batinaše, i da rešimo sudstvo i pravosuđe, i da rešimo vakcine. Sve moramo da rešimo. Jer nas i sve to ubija. Šta mi vredi i voda i vazduh kad nemam šta da jedem? Kad mi otimaš imovinu? Kad me ubijaš, bre, ne lečiš me? Kad mi daješ vakcine koje me ubijaju? Nama nema života ako sve ne rešimo. I zato je rešenje svih problema. I tu je ključna stvar. Ko vam tad bude izašao na binu i kaže raziđi se narode, odmah neka lete jaja, paintball, kamenice, paradajz, i šamarajte ga, oterajte ga, ugazite ga, skloni se i makni se. Jer je upravo to nametanje. Nije Šabac izabran slučajno iz jučerašnji akces. Svaka normalna opozicija imala bi jedan ofanzivan zahtev. Moraju kriminalci i batinaši da budu uhapšeni. To je penal i zicer. I pritisak ide mora ići na to. Jer Vučićev sistem funkcioniš upravo na tim batinašima. On nam je puštao snimke pre 3 meseca Velje Nevolje, ili pre 6, koliko je bilo, Velje Nevolje i slika iz Ritopeka. Korita i čerečenje ljudi.
a sad brani ove sa Čekićima. Pa da, jer ne sme, ako njih izgubi, pošto je uhapšan Velja, sad ako izgubi njih, niko drugi više neće za njega da izađe i da bije nekoga. I zato je to tačka lomljenja, zato mora da se izvrši pritisak, idemo u Šabac, idemo bre u sud. Pritisak na te sudije i tužioci, idemo im na kuću. Da procesuiraju, puste Crnoga njih da procesuiraju. I znate zašto to treba uraditi? Zato što je namerno Šabac, to će da se desi. Opet se vraćam na ono, to što oni imaju planove, ne znači da mi ne treba ništa da radimo, nego da znamo njihove planove i da ih ometemo u planu. Jer, ko kontroliše Šabac? Odnosno, ko je bio na vlasti u Šapcu do ovih izbora? 20. Zelenović. Bio je dogovor u američkoj ambasadi. Đilas, Vučić, Zelenović i Gotfri. Dogovorili su da Zelenović ide na izbore, a da mu ostavi Vučić za uzvrat Šabac. Ali Vučić to nije smeo da kaže svojima. Obećao Sandokanu, ozbiljnim kriminalcima, obećao je Šabac. Od svojih nije smeo. Znači da kaže da je to dogovorio, zato su se poništavali izbori. Ali oni nisu hteli da puste Zelenovića. Znači, nego su pun gas radili. I ostao je dug taj prema Zelenoviću. Ko kontroliše tužilaštvo i Zagorko Dolovac? Amerikanci. I Amerikanci će u jednom trenutku, nemojte se iznenaditi ako daju nalog da se zaista desi to hapšenje tih batinaša. Ali tad ne sme zasluge da pripiše sebi taj tužilac i ta Zagorka Dolovac. Jer nisu to ni uradili zato što savjesno rade svoj posao. Vidimo da ga ne radi. Nisu to radili zbog nas, nego zato što je to igra. Igra je, vraćamo se na ono, pritisnu Vučića, ucene ga i dobiju ustupke. Ali ucena vredi samo dok kontrolišete priču. Dok imate realnu moć. Ako vi ne možete to da sprovedete, pa džabe vam ucena. Znači nas, kad izađe masa na ulicu, odu i dogovore Pogačari, ne znam, Manojlović i ovi ko je sve bio, Dobrica kao Čedica, mislim od Dobrice do Čedice je tanka linija, koje nam serviraju preko medija, mi smo to već sve prošli pre 20 i više godina i znamo kako je Čeda od simpatičnog Jelte Dečkića koji je vodio neke proteste, u šta je izrasto i šta je sve činio i radio. Kad izađu i kažu Vučić, evo dobro, sad si pustio ustupke, sad ispeglamo, izađu pred nas i kažu, narode, sve u redu, raziđite se, ko si bre ti budalo, još te umlatimo na licu mesta. Tad ne vredi ta ucena. Jer nama ne treba za njihov interes da budemo statisti u filmu. Ne. Mi smo došli da rešimo naše probleme. I nema razilaženja. Kako bre razilaženja, kakvi besmisleni protesti. Znači, rešenje svih problema. I garancije. Tu se vraćam ono što sam vam rekao na početku. Možda nisam, evo, razmišljam, precizno objasnio. Jer meni je malo teže, pošto ja znam šta hoću i meni je jasno, ali u brzini, da bi bila kraća emisija, ne kažem dovoljno detaljno. To što su oni se obavezali i potpisali za donacije Rockefellerima, Sorosima i ko zna kome, sve pada u vodu ako su se obavezali nama. Jer ako je izjava ustavna i zakonska kategorija, i ako postoji izjava data nama, šta će oni da rade? Niko im više neće dati pare i džaba što su privatno potpisivali, a za svaku donaciju privatno potpišu jer im neće dati niko novac. Nije znači strašno što je neko regularno uplatio bilo kome pare. Čije god da su pare, pa i crkva uzme od svakoga novac. Ali je problem kad za te pare ti nešto kontraobećaš. Šta si u problemu? A ti to, ako imaš izjavu narodu, ne možeš da sprovedeš. Zato nema više mačke u džaku. Zato svima njima smeta izjava. Potpišeš i obavežeš se. A gospodo naprednjaci, odmah da znate, zakone koje donosite, primjenjivaće se na vas. Na funkcionere, na političare, na sudije, na tužioce. Pa da vidiš sutra kad nekom naprednjaku da je kuća, baš tu treba izvor. Česma. Put da prođe. Arheološko nalazište u Jajincima. Porušimo ti sve i oduzmemo ti. Gledam budalu i ne verujem, baš pred emisiju, mislim, gledam na Twitteru, pre nego što ću da snimam, da je na Hit Twitu ili gde je već izjavio
da nije to zbog Rio Tinta zakon, nego zbog nacionalnog stadiona. Treba u Surčinu kao da se uzmu livade. Čekaj, bre, prijatelju. Što ne primenjuješ retroaktivno taj zakon onda? Pa da se primeni i na Kokezu. Kad je kupio Eurosalon za 100.000 evra, pa on u zgradu Eurosalona na sajmu prodao za 16 miliona. Što sad ne ide retroaktivno eksproprijacija? Što taj stadion dižeš baš u Surčinu? Šta, ne možeš, nema više ono varijanta, kupiš za male pare od naivnog naroda, pa onda puta 100 preprodaješ. Ne možete da zaradite, pa ste sad smislili zakon da otimate. Pa gradi stadion, ne mora u Surčinu, gradi ga na Adahuj. Znaš ti dobro gde, na kojoj parceli. Tamo gde si Cvijan ostavi. 37 hektara ima. I sagradi tu stadion. Pa misliš da smo mi budale, bre? Vređate našu inteligenciju. Da veruje neko u te tvoje laži. Pa naprednjaci, pitanje više koliko i da li veruju u te tvoje laži. Lud čovek. Da li vi zaista mislite da je Srpska napredna stranka stranka? Nije. To više nema ni froncli od onoga što je bilo 2008. Evo sad su slavili 13. godišnjicu ili od 2012. kad su došli na vlast. Ni froncli. Potpuno njih prodao, upropastio. To je jedna mafijaška interesna grupa. Uzmite samo najnoviji primjer. Zamislite ljude u SNS-u koji su bili radikali. Borili se, radili, lepili plakate, rmbali za stranku. Pa su prešli u SNS, pa kad su osnovali, bili tu, rmbali, borili se. I kad su došli na vlast, ko se postavlja? Uzmite sad aktuelnu vladu, evo Kisić Darije. Pre neki dan se učlanilo u SNS. Znači, toliko članova SNS-a vi nemate koga da postavite, nego postavljate Dariju Kisić Tepavčević. Kakve ona veze ima sa SNS-om? Šapić, potpredsjednik SNS-a. Ana Brnabić, potpredsjednik SNS-a. Siniša Mali, potpredsjednik SNS-a. Goran Vesić vodi grad Beograd. Kakve veze svi ti ljudi imaju sa SNS-om? Ova, Zorana Mihajlović, kakve veze ima sa SNS-om? A da ne govorimo o Goci Čomić, kako je postala ministar i kakve veze ima sa SNS-om. Pa, koliko retardiran treba da budeš, da posle svega toga ti budeš i dalje član SNS-a. Vidi, razumem interese, kombinacije, pare, ali da ideš da tapšeš Ani Brnabić, pa to stvarno... Neverovatno. To ne može da se tretira kao stranka, kriminalna interesna grupacija. I zato trebaju da odgovaraju svi istraživači javnog mnjenja. Jer ne može da bude podrška koju su imali pre 10 godina i podrška danas ista. Nemoguće. Jer ljudi koji podržavali su SNS, pa oni su suprotno od svega toga što predstavljaju ovi ljudi. I svakome je jasno da je Vučić ucenjen čovjek. I da se sve radi njegovo ispunjavanje ucena. Pa šta je zajedničko za pomenute ljude? Šta je zajedničko za Anu Brnabić, za Dariju Kisić Tepavčević, za Željka Mitrovića? Pa svi su članovi East West Bridge. East West Bridge-a koji je trilateralna komisija u Srbiji. Svi su masoni, svi su neki rotarijanci. Znači, oni su pravi vladari kakav Vučić i SNS. Ti si njihov sluga. Kaže, ustav i referendum pa na zahtjev Venecijanske komisije. Pa ko je Venecijanska komisija bre u Srbiji? Ljudi, jeste normalni. I te sudije i tužioci, znate kakav njima će se isti ovaj zakon, na isti način kako oni tumače, na njima će se primeni. Odmah u startu hapšenje, pritvor, za disanje vazduha. Zašto? Pa to nije delo. Pa da, ali to je kod vas krivično delo. Jer vi ste ljude slali u zatvor za delo koje nije krivično delo. Određivali pritvor. 18 sudija, presuda Narodnog suda pravde. Za delo koje nije delo odredili ste pritvor. Čemu vi da se nadate? Borite se za tumačenja svi. E pa tako će da se tumači prema vama. Znači prema funkcionerima, političarima, sudijama, tužiocima, policajcima. Za vas će samo, za vas će da važe ti zakoni koji ste donosili i tumačit će se na način koji ste vi tumačili. Neće se primenjivati za narod. To da vam bude jasno. A da neko će da brani Vučića, pa neće. Neće ga braniti ni obezbeđenje njegovo koje ima oko sebe. Kad se narod bude skupio. Šta je problem ovde 300 ljudi ko svakoga na adresu iz pripadnika obezbeđenja? Pa svi oni imaju familije. Imaju žene, decu, roditelje. Zovi tog svog majmuna, nek dođe hitno kući da tebe ne linčujemo. Šta mislite
Koga će te momci iz obezbeđenja, ti iz Kobri da čuvaju? Svoje familije ili Vučića? Ovako, osta sam. Da vidimo koliko je hrabar. Ne bi će ga ni Kobre sačuvati, odmah da se razumijem. Ali nema potrebe da oni završe kao i Vučići. Tako će da prođe. I zasluženo će da prođe. Znate zašto mora tako da se desi? Svi kažu, neki mi ljudi kažu, pa to je opasna priča, teška, jao, kako da prođe bez krvi, pa kako ljudi? Pametniji popušta, ja uvek kažem. Ali uzmite opet slučaj od juče i Šapca. Ko je pametniji? Crni ili ovi što su napali? Pa crni je popuštao, sklanjao se. Ali ovi idu bre sa bagerom. Idu sa palicama. Što, gde više da popušta čovjek? To nije jedini put za Beograd. Oni su mogli da odu drugim putem. Ne, oni su baš tu došli gde su ljudi stali u protest. I krenuli silom, bagerom, čekićem i štanglom. Čovjek je popuštao i došao je da nema gde više da popusti. E tako i mi kao ceo narod, mi više nemamo kuda se sklonimo od bahatih, odvratnih, pokvarenih kriminalaca. Sve su nam oteli, nemamo više kud da se sklonimo. I zato to mora da pukne. Evo vam još jedan primer. Prethodni broj nedeljnika. Kupovao neku knjigu, za ćerku sam vodio na rođendan, kupili smo knjigu i nedeljnik za 10 dinara. Ja čitam jedno globalističko smeće od novina, ali eto, da povremeno tako bacim pogled. I naslovna strana, biznismen, ekskluzivno Branislav Grujić. Prvi intervju posle 10 godina. To je ovaj gospodin, bio je predsjednik kluba Privrednik. To je kao ugledni neki lik koji je tobož zaradio pare, Rusija, Italija, firme, čuda. I poznat je po tome što drži hotel Marriott u centru kod Narodnog pozorišta i VES65, ona velika kula i čitavo naselje, stambeni kompleks izgradi u Beogradu. I u moru sa svega što priča i naravno hvali ga, jel te, ovaj novinar kako je on mlad, bio je asistent na Mašinskom, najmlađi u staroj Jugoslaviji, igro košarku iz ugledne porodice, otac profesor, doveo Volkswagen u firmu Uni, sve to lepo. Steko pare, prijatelji otišu u Italiju, prijatelji mu pomogli i to je to. I evo, sad ću da vam otvorim taj deo, da ne bude da ja tumačim samostalno. Kaže, pošto je napravio pare u Rusiji, sad izvlači privatizaciju Srbiji i Rusiji. Kaže, znate, jeste to možda nepravedno. Što ogromna količina resursa preko noći pređe za male pare u ruke nekoliko pojedinaca, bogatih, malo broja ljudi. Ali to je istorijski trend, kaže. Znate, pogledajte Divlji zapad. Kako je Divlji zapad osvajan. I kaže, to vam je tako šta je, tako se desilo, sad je to stečeno i sad nas treba čuvati i negovati. Kaže, istina, to surovi kapitalizam. Mnogo ljudi izgubilo poslove, promenjene vlasničke strukture, ogromna bogatstva su preuzeta za mali novac. Ali to su procesi tranzicije koji su se odigravali svuda. Svi zaboravljaju kako je osvajan Divlji zapad. I u istočnoj Evropi je to bila jedna vrsta osvajanja. Pa lepo, reci čoveče, pa progleda smo svi. Mi smo svi mislili da mi živimo u jednom normalnim državama. A u stvari je Divlji zapad. E pa kad je tako, Branislave Grujiću, Divlji zapad, evo, ajmo odmah da se organizujemo. Ja, par drugara, već sam pričao sa njim. Odemo mu na gajbu, ubijemo njega, familiju, uzmemo sve njegovo. Jer je Divlji zapad, ljudi. Znači, ti si milijarder zato što su ti prijatelji, kako si ti rekao, u stvari ljudi iz službe, čim ti je tata doveo u Volkswagen Unis, udbina firma u Sarajevu. Znači, ti si jedan udbaš, imao si kontakte sa službom. Služba, brate, fino organizuje vas i vi sve pokupujete za male pare i to je sad Divlji zapad, sve je stečeno. Mi smo Indijanci, od nas treba sve oteti, pobiti nas, uzeti nam sve što imamo, a vi ste kauboji. Pa ajde da obrnemo igricu, mi da budemo kauboji, jer je nas više. Nas je 6 miliona, vas je maksimalno 200.000, ali mnogo manje od toga. Pa šta mislite, ko će pobedi? Kad je Divlji zapad, brate, što Velja Nevolja sedi u zatvoru? Idemo fino na vrata, Branislavu Grujiću, Miškoviću, Beku, svi oni koji sede u Privredniku, svim političarima, svim Đilasima, Vučićima, Dačićima. I, brate, pobijemo vas i uzmemo vam sve što imate. Jer je Divlji zapad. Mrtvi, ladni, vi nama, bre, pišate u lice. Ljudi, nedeljnik, novina, šatro opoziciona.
globalističko smeće, ovaj iz presa Đilasov Lalić, koji je sa Vučićevićem vodio pres, i mrta Vladan, ja čitam i ne verujem šta čitam. Poludeo sam kad sam pročitao. Čoveče, je li divlji zapad? Pa stvarno smo mi budale. Pa neću ja da budem indijanac i budal. Proći ćeš kao na divljem zapadu. To ti je obećanje. Svi vi proći ćete baš kao na divljem zapadu. Znate kako vise na divljem zapadu? Onaj film Hang the High, obesite ih visoko. E tako ćete i vi da prođete. Pa bre, ovo je neverovatno. Samo ovaj Branislav Grujić, znači ovaj lik koji je tako lepo nas nazvao indijancima da će sve da nam otme i znamo kako su indijanci prošli i divlji zapad, jednu istinitu stvar rekao u intervju, da treba da ih negujemo. Zaista treba da ih negujemo u zatvor, jer je njima svima mesto u zatvor. Mnogo suza stoji za tog njihovog kapitala i mnogo krvi. Svi su oni gori zločinci i više ljudi na duši nose nego Velja Nevolj. Jer ta zgrada gde mu je hotel Marriott koji sam pomenuo, pa kako si došao do te zgrade? Kako si došao do Jugodrva? Čija je ta zgrada bila? Mnogo radnika je radilo u tim fabrikama, koje ti pominješ da su za male pare u celim tranzicijama prelazile u ruke malog broja pojedinaca. A šta sa radnicima koji su radili? E, oni su teret, pa ste i njih otpuštali i zakidali im za plate i na njihovom radu i znoju zarađivali ekstra profite. Drugo, šta znači kupio sam fabriku od koga? Od države. Dobro. A šta je država? Ko je vlasnik države? Pa narod. Jesmo mi dobili neku dividendu od tih fabrika? Nismo. Znači, uzo si naše za male pare, mi nismo ništa dobili od toga. Pa čekaj bre, čoveč. Pa svako možda bude biznismen na takav način. Znači, opljačko si nas i pokro si nas. A to kod nas ne funkcioniše od juče. To odavno funkcioniše. To je mantra uspostavljena, ima 70 godina. Uzmete primer, najbolje oslikava, recimo, jedan Automoto Savez. Ili sportski klub, Partizan, Zvezda, bilo koji. To su udruženja građana. Znači, pripadaju članovima koji formiraju skupštinu. I obično, recimo, Automoto Savezu, jedna ekipa koja drži Automoto Savez, postavi svoju familiju, rodbinu, prijatelje, kumove, u skupštinu i na sva rukovodeća mesta. Što znači da nema šanse da ih neko spolja promeni. Ali kako je onda moguće da posle svake promene vlasti menja se i ceo Automoto Savez, i fudbalski klubovi, sportski klubovi i ostalo. Kako je onda moguće da to prati promenu vlasti kad kakve veze ima dalje na vlasti Tadić, Đilas, Vučić, Dačić ili Ljajić? Koga boli uvo ako su oni udruženju građana, skupština i njima pripada taj sportski klub, onda to ne treba njih da dotiče. A ne, to su mafijaške kriminalne organizacije. Od trenutka kad uzmete Automoto Savez, kad je napravljen, rukovodstvo koje je na čelu, krade besomučno i trpa lovu. I zato su zatvoren krug, porodična manufaktura. Kad se promeni vlast, na silu se preuzima. Znači dođe ekipa, skloni vas i kažete nikakav problem, evo vam uhodana šema, uslov je da ne dirate prethodne. I vi ulazite i kradete pun gas isto kao i ovi pre vas. Sebi trpate, imate stare kombinacije, to smanjujete, pravite nove i tako dok se ne promeni vlast. I onda dođe sledeća vlast i uzima to kao plen. Kod nas bre funkcioniše svugde, u svemu tako. Zato imate opet firme, uzmete putarske firme. Šta se izmenilo od 2000 do danas od onog što mu je Čume Nadi, što je imao Beli grad, kako bi firma dizao u vazduh, pa otimo mehanizaciju, čovjek je kupio, ne znam, 200 kamiona, bio je najjača mehanizacija, pa onda Čume bio, pa posle Čume Tamilo Đurasković i Mišković, pa posle toga Zvonko Veselinović. Kako dođe vlast, tako dođe njegov čovjek koji radi. Kod nas nema nikakvog kontinuiteta i realne ekonomije, i realne privrede ili realnog razvoja, nego je sve na otimanje. Znači, kao kriminali, to jeste zaista divlji zapad, on je čovjek istinu rekao. Sve funkcioniše zaista kod nas kao u divljem zapadu. Džungla, zakon jačeg i svi su mafijaši. I to je tako. I mi sa tim bre moramo da završimo. Oni se ljudi više ni ne kriju. Znači, toliko im je novac udario u glavu i toliko su se osilili da bez problema pričaju kao što ovaj priča takve gluposti.
Pogledajte, i u svetu je tako. Pogledajte Jeffa Bezosa, šta je rekao. Najbogatiji čovjek na svetu. Zvanično najbogatiji. Ima blizu 200 milijardi. Mrtav vladan izađe i kaže, eto, budućnost je da mi iselimo proizvodnju svu na neke svemirske stanice i da se tamo preseli populacija. I tamo će ljudi da žive i da rade, a zemlja će da postane ekskluzivna oaza banja gde će mali broj odabranih da žive. I najbolji i najzaslužniji radnici će moći da dođu dve nedelje da letuju na zemlji. Čekaj mi, brate, jesi ti lud? Što to gledate i kažete, jo, poludeo. Pa nije on poludeo. On vam iskreno kaže šta želi, da vam sve otme. Da vam sve otme. Neće oni nas da nabiju na svemirske stanice, nabit će nas u neke rudnike i živet ćemo okruženi ekranima i mislit ćemo da lebdimo u svemiru i radit ćemo za njih. A bit ćemo u nekim zatvorenim oknama ili kockastim kutijama. A oni će sve naše ovo što imamo da nam uzmu. Pa čekaj, brate, ovo je naše. Naše su zemlje, naše su reke, naše su vode, naše je sve ovo. Gde da nam uzmeš? I to nam rade odavno. Najbogatiji su oni koji štancuju lovu, koja nema nikakvu vrednost. A mi trčimo za tim i servira nam se da, ne znam, Louis Vuitton ili Armani ili, ne znam, Philip Lane ili bilo koja robna marka vredi 10.000 evra, ovo Zili, ovo ono, vredi kao to Brioni. Vi jurite i plaćate brendove, robujete budalaštinama zato što vam je neko nametno. Za to vreme jurite, ne znam, vredi vam Kylian Mbappe 200 miliona fudbaler. Takve neke gluposti. Za to vreme, bitcoini, 65.000, bit će 100, kao to je vrednost. Za to vreme što oni rade, kupuju zemlju, kupuju sve. Svu realnu vrednost uzimaju sebi. I na kraju će stvarno da nas meste u neka okna i da tu živimo i radimo, a oni da uživaju na celoj planeti. Istinu nam kažu, to nije teorija zavere, nego su se toliko osilili, toliko su poludili od svoje moći i bogatstva, da zaista nam kažu šta nam rade. To im je kao vakcina, znate, oni nam daju besplatnu vakcinu da nam pomažu. A svaki dan gledamo u medijima. SMS-ove skupljamo. Novac skupljamo, odnosno šaljemo SMS-ove da lečimo decu zato što je lek 2 miliona dolara. Čekajte. Da ta vakcina zaista pomaže i da vredi, ne bi bila besplatna i ne bi nam je davali. Jer da li bi, da je tako, da su to humanitarci samarinčani, pa da li bi i džabe tom detetu lek. Ne bi uzimali 2 miliona. Zaradili bi na nečemu drugom. To vam je kako tretiraju ljude. Oni će stvarno da nas pobiju. Što ne pobiju, stavit će u okna. Odnosno, svemirske stanice, kako je to rekao Jeff Bezos. Znači, istinu su nam rekli. Znači, uvek nam kažu istinu. To mi je kao ovo malo prije što sam pomenuo. Evo, gledam naslovne strane sutrašnjih novina. Ne verujem. Aleksandar Vučić, znači, jedna naslovna strana, kaže... Venecijanska komisija i Evropska unija su zahtevale izmenu zakona o referendumu i to je zbog pravosuđa. Nema veze sa Rio Tintom. Ovo u ime oca i sin. Rijeka, Venecijanska komisija i Evropska unija o pravosuđu nema veze sa Rio Tintom. Čekajte, ko se pita, bre, u ovoj našoj državi? Ko se pita? Kome to pravosuđe treba da bude? Nama ili Evropskoj uniji i Venecijanskoj komisiji? Pa valjda nama, oni rade u ime naroda. Jer mi nešto se pitamo u našoj državi. Sjetite se nedavno drugih protesta. Kada je bila izmena za banke. Pa je izašao papir, tražila je Američka privredna komora. Da se to uradi. Znači, Američka privredna komora i onda mi donosimo neki zakon. Znači, ovde menjamo ustav zato što kaže Venecijanska komisija. Menjamo zakon o referendumu zato što traži Venecijanska komisija Evropska unija. Ovde menjamo... vezano za banke, zato što traži Američka privredna komora. To vam je dokaz da mi nemamo državu. Gde se onda pita Vučić? To vam je jasan dokaz, znači kako onda se on pita, ako se sve dešava zato što je neko drugi tražio. Nego to je Srđan Škoro jednom lepo rekao. On čuje da će neko na RTS-u biti smenjen, kaže, dobije u stvari papir, pošto je on na izvoru informacija, prvi ima informaciju. Njemu daju stranci naloge koje on treba da sprovodi. I onda on ide i kaže treba smeniti tog i tog. Predstavlja se kao takav. To je to. Dobije papir da se mora hapsiti Velja Nevolja. Zna da se traži. I onda on ide i pripremi teren. Jer dovoljno brzo unapred zna, pripremi teren da bi mogao to da sprovede. Da ispadne da je on
bitan. U stvari šta je on? Onda je on čovek koji samo prima mailove i faksove i sprovodi. Tako sutra može dobije papir od Američke privredne komore, obesi se, dovedi Đilasa za predsednika, dovešće ga kako, jebem li ga, ne znam. Znači, ljudi, mi smo okupirani. I od okupacije moramo da se borimo, zna se kako. Kako se diže ustanak protiv okupacije. To ne može fino. Jer mi moramo to da presečemo. Znači, mi smo samo došli u strategiju, pazite, zaista, zato moraju da odgovaraju istraživači javnog mnjenja. On dobije faks i to sprovodi. I neko će da mi kaže da je neki narod glasao za njega. To je nemoguće. Ovde je narod pametniji od sve jednog političara, Mesije i ne znam ja koga koji se pojavlja po televiziji, novinama ili YouTube. Jer je narod apsolutno jasno. Kako to funkcioniše i ne veruje nikome od njih. Narod nije glup, jedino su oni glupi i foliranti koji idu i drobe. To nije od juče, ti zahtevi funkcionišu odavno tako. Stižu i ovi naši samo sprovode. Mi to i u državi primenjujemo. Sjetite se kad je Dinkić poslao svoje vremeno 2004. Ja mislim da je bila nalog sudovima. Svi predsjednici sudova dobili, država ne sme da izgubi nijedan spor. I sudije su postupale po takvom nalogu. Kažu, nema veze, znam, ti si u pravu, zakon je na tvojoj strani, sve, ali ja ne smem, stigao nalog od Dinkića. O čemu mi pričamo? Ali dokle smo mi došli? Znači, Vučić, bolesnik, izađe i kaže, ja sam najvoljeniji predsjednik, za mene glasalo najviše ljudi, popularan sam, ne znam, ja sam novi Tito. Pošto vidim da je Sutripovo da je Tito. Čekajte, tebi je poslala Američka privredna komora zahtev i ti postupaš. Ljudi, Američka privredna komora, zamislite sad Marko Čadež, predsjednik naše privredne komore, da pošalje zahtev Bajdenu. Nalog da nešto mora da promeni u Americi. Pa da li ste vi normalni? Misli, smeh. Ti se porediš kao neki, si Tito, čovjek je odbio, rekao ne Stalin u trenutku kad je Stalin bio najmoćniji. A ti, Američkoj privrednoj komori, slušaš svaki njen nalog. Pa ljudi, dajte ono, dotle je došla okupacija, ne mora više da te zove Biden, ne mora više da te zove Angela Merkel, sad te zove Američka privredna komora u Srbiji i ti to sve ispunjavaš. Ti si već MMF od MMF-a, sam si priznao. On sve čovjek sam kaže, istinu kaže, zato on ima potrebu zbog svojih kompleksa da se, jo sam taj, jer sebe laže, jer je psihopata i bolesnik. On sebe u stvari obmanjuje, jer on lepo kaže, ja sam već MMF od MMF-a. Oni kažu, skini, vrati penziju, on kaže, ne, da. Takvu budalu neće ni da menjaju. Što bi ga menjali? Kad on sluša Američku privrednu komoru. I posle imate, ne znam, opoziciju, neki Đilas i da kaže, mi smo se obratili Evropskoj komisiji. Kaka je Evropska komisija? Čovječe, on sve njih sluša, šta je vama ljudi? Gde će da nađu takvu budalu koji to ispunjava tako? Čemu mi da se nadam? Da imamo, ma, da smo, ne znam, nija kaka naznaka od države. Pa taj iz Američke privredne komore bi morao bude uhapšen. Da pošalje takav zahtev. Odmah da bude momentalno uhapšen. Da je Hunter Biden, bre, Bidenov sin, bre, ima da bude uhapšen. Ste vi ljudi, bre, normalno? Da ti stigne takav zahtev. I ti da postupaš po tom zahtevu. Ne, momentalno te hapsim, odakle ti bre sloboda da ti u mojoj državi meni tako nešto pošalješ. Taj, ovog Raiffeisen banki, taj mora da ide na robiju momentalno, koji je član Američke privredne komore, onaj njihov direktor. Taj će ići na robiju, neće nikad izaći iz zatvora. Udruženje banaka, pa ti će ići na robiju. Tu sedi pet Engleza ljudi, koji idu i uzimaju lovu, smišljaju, raketiraju sve banke, a smišljaju u stvari ove kombinacije naplata, održavanja računa, ovo ono i od tog se pravi fond kojim se idu i potplaćaju političari kao njihovi lobisti da dolaze i da sprovode njihove naloge. Jer samo svoje takve će i da dovode. Mi moramo da se oslobodimo te okupacije. Mi shvatate da mi nemamo tu više nikakav izbor. To mora da se reši, mora da se preseče i to se rešava i preseca samo na jedan način. To ne može da uradi jedan čovjek. Jer mora mnogo široko da se promeni i da se zahvati. Zato mora da dođe izjava. Zato izjava njima ne odgovara. Jer ti iz faks diplomatije koji šalju naloge, prestaju nalazi. Jer džabe kad si ti obećao nešto drugo. Kad si garantovao nešto drugo. Onda moraš tu politiku da kandiduješ pa ako ti narod da poverenje. Ko bi dao poverenje kad bi ti rekao potrovat ću vas sve sa Rio Tintom, primat ćete 62 vakcine godišnje, uzet ću vam vašu imovinu koju imate i banke će da vam deru kožu s leđa,
sudovi će odgovarati Sorošu i Evropskoj uniji, neće suditi po zakonu nego po njihovom interesu, koliko imaš para, tako ćeš da prođeš, posao može da ti se otme. I takav program kad kandidujete, nećete dobijete ni 5 glasova. Kaki 5, glasat će sam za sebe, neće mu ni žena, ni familija, ni roditelji glasati za tako nešto. To je jasno kao dan. Zato ta mora izjava. Jedini način da se oslobodimo okupacije jeste da smo svi zajedno složni. Na stranu, da li si levičar, desničar, da li si nacionalista i patriota ili si ne znam ja, a nacionalan, mi svi imamo isti problem. I jedino možemo da se skupimo, da se oslobodimo tog jarma, da se oslobodimo kriminala, da se oslobodimo korupcije, jer nas ubija sve. Svi imamo iste posledice, manje, više, bez obzira na političku opciju. Samo konsenzusom zajednički. Taj ne može biti programski konsenzus, zato se i okupljamo. Da se skine zlo, da se izvrši revizija, znači tehnička vlada na godinu dana oročena. Samo to može da nas sastavi. Znači izjava, garancija, menja se, uvodi se kao obavezna, čitav set zakona i ustav. Radimo reviziju šta je ko dužan, odnosno šta je dužna država, kome, na osnovu kog pravnog posla, gde je naša imovina, kako je otuđena, šta posjedujemo imovine. Čistimo pravosuđe, čistimo sudije i tužioce, sve ih menjamo i procesuiramo i omogućavamo fer i poštene izbore. Pa na fer i poštenim izborima, a ne ovakvim izborima, nego da će biti svaki glas prebrojan pred kamerama, da će biti brojači koliko je ljudi izašlo, da će svako moći da proveri ko je izašao, ko nije izašao, da će biti ravnopravni medijski uslovi, da će posle izbora u neograničenom roku moći da se pobijaju ti izbori i da se vrši kontrole i provere od strane svakoga zainteresovanoga. Na takvim izborima neka narod odluči ko treba da dođe na vlast, koja programska, ideološka, politička opcija treba da upravlja državom. Sada, u ovakvoj situaciji, sa ovakvim kriminalom, sa čekićima, sa štanglama, mi samo to možemo da kandidujemo oko toga da se skupimo. Nema drugog rešenja. I zato samo izjava izvlači stvar. Druga stvar, intervju od pre neki dana, apropo protesta. Bre, ljudi, ne sme niko da zakaže protest na svoje ime. Šta kao, plašite se vlasti. Plašite se ne znam ja čega, pa te se nešto sve izmišlja. Ja kad sam pravio proteste na svoje ime, prijavio, organizovao javno poziv. Nemam nikakav problem sa tim. Drugo, mi moramo ljude da oslobodimo strah. Zato im treba dati garancije, unapred nećete odgovarati. Imate pravo da se branite, imate pravo u toj odbrani da ubijete onoga ko vas je napao. Jer Vučić vlada na strah, mi moramo da oslobodimo strah. Protest ne smeju da zakažu ovi iz opozicije. Pa što ne pozivaju na proteste? Nikad nisu prozivali na proteste od Borkovih krvavih košulja. Ne smeju da izađu pred narod, ne smeju da zakažu protest. I pre neki dan gledam intervju na Slavi Info, Borko Stefanović. Naravno, to niko živ ne gleda, ali mali je broj pregleda, toliko je o njihovoj popularnosti i uticaju u narodu, ali po defaultu, jel te, pošto se bavim politikom, odgledam ja dotičnog i čujem da me spominju. I on kaže, jao, simpatično, eto i njemu, onako malo uvažavajuće, kaže, neka tu skupština nešto što je pokušao nogo i tako dalje. Ček. A posle, 5 minuta posle toga, kaže, jedini Đilas, on i Marinika garantuju, potpisali šta će da urade. O, rekao, dobro, tu sam te čekao, dođe maca na vratanca. Prvo, ako je to smešno što sam ja organizovao, je li tako? Što ti, Borko, nikad nisi organizovao protest? Kad su tebe prebili, nisi organizovao protest, nego si se krio i izmišljao neke organizatore drugi. Ne smete da izađete pred narod. Na kom je to protestu govorio tvoj šef Dragan Đilas? Plaćao je proteste, organizaciju celu, izmišljao ljude koji su zvanično prijavljeni, on nije smeo nigde da se pojavi pred narodom. Kad se vi pojavite pred narodom, videli smo kako to izgleda, 13. april. Skupili ste ljudi, imali sreće što batine niste dobili. Sljedeći put ćete dobiti batine kao 7. jula. Izvižde Tadića, izviždeva sve, Živkovića. Đilas je samo pametniji od Tadića mnogo, jer nije onako George Clooney maneken, pa nije bio budala da izađe pred narod. Jer bi isto prošao kod Tadić i gore.
I Tadić posle priča, kaže, to mi Đilas organizovao zviždanje. Pa druže, znaš kako bi zvizdali Đilasa da izašao za govornicu. Zato vi ne smete da organizujete protest, ne smete da se pojavite pred narodom. I te isti Stefanović je posle 7. jula, posle protesta, priznao na N1. Mi ne smemo više da nam se desi da organizujemo protest, a da ne kontrolišemo. Jer oni su 7. jula videli koliko su donji. Mi su mogli da skupe, pokušavali više od 150 ljudi. Cela ta opozicija Saveza Srbiju, znači sve frontle DS-a zajedno sa sve Boškom Obradovićem. 150-200 ljudi mogu da izvedu. Trudili se, ubili se, N1, podrška, reklame, ne vredi. I 7. jula kad su se pojavili, prvo su, ako se sećate, vikali ljudima, ne, ostanite kući, sutra mi pravimo protest ispred Filozofskog fakulteta Studentski plato. Pa kad se pojavio narod i kad su krenula frka ispred Skupštine, pojavljuje se Vuk Jeremić pa dobije batine. Znači, tako prolazite kad se pojavite među narodom. Pa su sutradan oni organizovali svoj protest. Skupili ljudi jer je bilo izreklamirano. To vam upet kažem, to ko je reklamirao i ko je platio kamion i ko drži ozvučenje, taj ne organizuje protest. Hteli su da povedu ljude na predsedništvo. U dogovoru s Vučićem koji još servira, ja vas čekam tamo, narod je na Terazijama skrenuo ka Skupštini. I tad su oni shvatili da ne kontrolišu i uplašili se. Zato izmišljaju neke drugi organizatore koji prijavljuju proteste i pokušavaju da na neki način prevare narod. Ali ti ne smeš da se pojaviš nigde pred narodom i ti nekome nešto pričaš. Drugo, ako je ta ideja toliko loša, ja nikad nisam rekao da sam samo za na Skupštinu, nego da sam pokušao da organizujem izbore koji su i zakoniti i legitimniji nego Vučićevi 21. juna prošle godine. I pokušao sam sa time jedini da sprečim, da budem u aktivnom bojkotu, da sprečim izbore. Dok ste vi omogućili da se dešava ovo što se dešava. Odmah posle toga, Skupština Slobodne Srbije plagira tu moju ideju i pravi. Ali znate kako pravi Skupštinu Slobodne Srbije? Oni se biraju, njih 10 na filozofskom, studentski plato na filozofskom, 4 kamere i to je to. Nigde naroda. Ja sam bar skupio 5, 6, 7, 8, 10 hiljada ljudi. Vi ne možete da skupite nikog. Jer se plašite da neko dođe da vas ne nalupa. I ta Skupština Slobodne Srbije je legitimna, je li tako? Vi sa njom sarađujete. Ali ni podaštavanje prema meni. I mrtav vladan kaže jedini i prvi oni garantuju. Šta garantuju? Izjavu ste kao potpisali i overili kod notara. Ja, evo da se prekrstim, ja znam kad je to Đilas potpisivao. Prvo, odmah da se razumemo, ne znam, to sam jednom možda samo komentarisao. Ta izjava ne postoji ni krivična, ni moralna, ni materijalna odgovornost. Znači, tek je nešto napisao. Znači, nije formalno, pravno, nikakva garancija. Niti postoji dole klauzula, ukoliko ne postupim po navedenom, činim svesno krivično delo prevare. Ne. A šta su sadržinski naveli, to je tek posebna stvar. Nema na koju se funkciju kandiduju, nema znači, šta će obaviti, nego isključivo u 6 meseci da će doneti 3 zakona, od toga 2 već postoje, a jedan je postojao, 10 godina su bili na vlasti, odnosno 9, važio od 2013. od 2003. zakon o lustraciji i nije primenjivan, niko nije po tom zakonu sankcionisan. I sad ponovo ga najavljaju će donesu. Pa ljudi, vi stvarno mislite da su ljudi ovce. A mora da se kandiduje cela lista, 250 poslanika da garantuje taj program. A ne Đilas, Marinika i Borko. Pa Đilas nije ništa na toj listi. Pa njega boli uvo da garantuje i da će da sruši sutra Bajdena sa mesta predsednika. Kad se ne pita i ne kandiduje Americi, smešno. Tako i ovde. On je kandidat. Ali kako kradu ideju? Jer znaju da im narod ne veruje. Znaju da je ovo dobitna priča. Jer svako hoće garanciju, mogućnost da upravlja. Vidi što bi ja čekao 4 godine budalu neku da me zavlači. Obećao si, čim nisi ispunio, letiš, idemo na nove izbore. Prirodno, normalno i pošteno. Imaćemo češće izbore. A ne ovako sad 10 godina dok zastare krivična dela pa se tako menja vlast. Ja sam to objašnjavao ranije. To hoće narod, izvesnost, ne više mačku u džaku. A pazite, čak i ljudi, mali taj broj zavedeni koji daju glas, na primjer tom Borku i tom Đilasu, pa i oni hoće izjavu.
I njima to odgovara. Mogućnost da zaista utiču na svoj glas i da se politika za koju su glasali sprovodi. To samo ne odgovara političarima. Bez obzira u kojoj su političkoj opciji. Njihovim simpatizerima, njihovom običnom članstvu, njihovim glasačima odgovara. Njima jedino ne odgovara. I oni se toga plaše. I njihovim gazdama, jer prekida se vertikala ucene i vertikala moći. Obrćemo igricu. Jasno je da je čukur česma blizu. Jasno je da se ovo rešava na ulici u krvi. Jasno je da je ozbiljna igra nameštena. I mi ko narod to dobro znamo. Jer smo već više puta igrali u tom filmu i gledali i živeli taj film. Zato smo toliko apatični i besni. Ali, ako budemo nemi posmatrači, završili smo naša života. Mi se isključivo pitamo. Zato nemojte dozvoliti da blanko poverenje dajete. Nemojte kome god ga dajete. Nemojte dozvoliti da vam uludo traće energiju. Da budemo prevareni poslednji put. Jer će zaista biti poslednji put, jer nas neće biti. Ova emisija je jasan pokazatelj. Znači, šta će se dešavati i plan kako mi možemo da se suprotstavimo tome. Što veći broj ljudi bude razumeo ova dešavanja, taj plan neće proći. Ja sam uveren da ćemo mi pobediti, jer samo od nas zavisi. Budite hrabri i spremni za dane koji dolaze. Vidimo se uskoro opet.